Ćao svima, dugo nismo radili dijagnozu kvara, tako da evo ovdje imamo jedan računar koji je pokvaren, znači ne znam šta mu je, tako da ćemo mi sad zajedno da vidimo šta je problem i da pokušamo da ga popravimo. Ja nemam apsolutno nikakve informacije koji je problem, tako da prvo što moramo da uradimo je da ga povežemo na monitor, da vidimo šta se dešava. Inače, ja sam već provalio jedan kvar, a to je ovo dugme za uključivanje je polomljeno i onako kada ga stisnete poprilično vas zaboli zato što je oštro, tako da možda je i to jedan od kvarova, vidjet ćemo. Evo, povezano je sve. Tako da, sada ćemo da uključimo da vidimo šta se dešava. Ovo je baš teško da se stisne. I kao što vidimo i čujemo, ništa se ne dešava, znači nikakav signal nemamo na monitoru i nikakav, znači nije se nijedan ventilator, niti ništa uključilo. Tako da, trenutno najviše sumnjam na ovo dugme, zato što je polomljeno, ali naravno može biti i napajanje, može biti svašta. Znači, sljedeći korak je da otvorimo kućište i da vidimo šta se događa. Naravno, šrafci, jer vam samo odvrćemo šrafove iza. I naravno, onda samo povučemo ovo, samo što to nije samo. I da vidimo šta se tu događa unutra. Vidimo nešto zanimljivo, a to je da nije uključeno napajanje. Nije čak ni, apsolutno nigde nije uključeno napajanje. Znači, evo, čak ni na hard disku. Hard disk nije ni napajanje, niti je priključen na matičnu. Znači, apsolutno je sve odvezano. E sad, zašto je to? To je malo misterija. Znači, govori mi da je ovaj računar neko već pokušavao da popravi i da nije uspeo. Ili, ne znam nija šta se već desilo, ali jako je čudno da otvorite računar i da ništa nije povezano. Tako da, ja ću sad da povežem sve ovo, pa ćemo onda vidjeti šta se događa. E sad, kod ovo kuće šta možemo skinuti? Opa, istina. Možemo skinuti ovu ploču kako bi lakše pristupili ovom ovdje delu, znači da povežemo sve. Šta je ovo? Aha, ovo je verovatno zvučnik. Ovdje isto imamo nešto, ja ne znam šta je ovo. U svakom slučaju, ovaj računar je dosta misteriozan. Ali dobro, sad ćemo mi to sve da povežemo. Znači, u suštini nema tu neke velike filozofije. Znači, vraćamo ovaj 24 pina. Onda vraćamo ovaj od 4 pina da vidimo gde nam je nestao u akciji. Jel ga imamo uopšte? Aha, evo ga. Znači, njega vraćamo. I moramo da uključimo i hard disk. Vidimo da njemu skroz fali SATA, tako da ću ja sad uzmem jedan SATA kabel. Evo, uzeo sam SATA i bocnem ga u hard i bocnem ga u matičnu. Znači, ostalo vidimo da je tu RAM, znači vidimo da su sve komponente tu. Nemamo jedino grafičku, ali ima integrisanu u sebi grafičku, tako da to nam nije bitno. Trenutno ne mogu da vežem nikako CD-ROM, ili ti čitač diskova, ili ti optika, zato što jednostavno nemam takav priključak, a nemam trenutno ni adapter, ali on mi svakako nije ni bitan, tako da ću to trenutno da izignorišem. Ali sad ćemo mi da vidimo šta se dešava kada je sve povezano i uključimo. Evo, sada je povezano sve, tako da sad ću opet da uključim. I opet se ništa ne dešava. Inače, malo sam failovao, tek sad sam provalio da dugme za uključivanje uopšte nije povezano, tako da moram i to da povežem. Kao što smo pričali u onom klipu kako se povezuje front panel, znači ja sam našao ovu matičnu na netu, skinuo uputstvo i video kako treba da povežem front panel, čisto budem siguran. Međutim, to uopšte nije problem. Ono što jeste problem je zašto je sve ovo bilo isključeno. Znači, to mi je sad onako baš misterija. Ali sad ćemo mi ovo sve da povežemo i onda ćemo da vidimo šta se događa. E dobro, sad je sve povezano, znači i unutar kućišta i sa monitorom i sve.
Tako da, sad ćemo da stisnemo dugme da vidimo šta se dešava. Inače, jako je bolno stisnuti ovo dugme. I čujemo da se uključuju ventilatori. Evo, baca čak i sliku, znači diže sistem. E sad, ovo iako deluje kao da je rešen problem i sve je u redu, evo i Windows se podigao i sve lepo radi, postavlja se pitanje zašto je uopšte ovaj računar onda kod mene i zašto je sve bilo isključeno, znači i napajanje i dugmići. Znači da je ipak postojao neki problem koji je neko očigledno pokušao da reši, pa nije uspeo. Evo, povezali smo tastaturu i miš i malo sam čačkao sam Windows, znači optimizovao ga da sve bude okej. Odustao sam od daljih testova, pošto jednostavno vidim da sve radi kako treba, tako da ne želim da jednostavno mučim računar. Samo još hoću da uradim još par optimizacija, kao što je defragmentacija. Inače, kao što vidite, ovdje je Windows XP koji je već dosta zastareo, ali ovaj hardware je jednostavno takav da se malo plašim da stavim bilo šta bolje, tako da jednostavno neka ga Windows XP dok bude mogao da ćera. Tako da, eto, ovaj računar smo sredili relativno lako, znači nismo morali nikakav deo da menjamo, nismo morali čak ni Windows da menjamo, bukvalno samo smo sve povezali unutar računara i uradili malu optimizaciju sistema. E sad, opet postavlja se ono pitanje zašto je ono sve bilo isključeno. Moja neka pretpostavka je da je recimo neko tu da je prethodno napajanje crklo, pa da je neko samo ubacio ovo novo i da nije ovi povezao sve, ali opet zašto je onda bilo povezano, zašto su bili otkačeni dugmići, tako da je to malo misterija, ali nebitno. Ono što jeste bitno je da smo mi lepo sredili računar i da on sad zapravo radi poprilično dobro s obzirom kakav je hardware u pitanju. Tako da, to je to.